Dan je divan i sunčan. Gospodin i gospođa Kengur su svratili u posetu. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Upoznali smo se na aerodromu. Sećate se? Bilo je davno, ali pozvali ste nas u posetu još tada. Stvarno? Da. Stigle su nam i prinove, Kylie i Joey. Kako se kaže, deco? Zdravo. Ja sam Kylie Kengurica. Ja sam Peppa Prase. Ovo je moj mali brat George. A ovo je moj brat Joey. Joey živi u maminoj torbi. Baš samo žedne od ovog putovanja. Hoćete nešto za piće? Može, molim vas. Limunada. To najviše volim. Baš prija. Evo, sedite. Jeste li gladni? Ja sam uvek gladan. Odlično. Spremit ćemo ručak. Gospodin Kengur sprema ručak na roštilju. Je li neko za kukuruz? Mjam! Mogli bismo ovako i kod naše kuće. Stani malo. Pa mi jesmo kod naše kuće. Kylie, dođi! Hajde da se igramo u bašti. Pokazat ću ti moju omiljenu igru. Skakanje po blatnjavim baricama. I ja volim da skačem. Ali prvo da nađemo blatnjavu baricu. O, nema ni jedne barice. Previše je suvo vreme za bare. Šteta što ne padne kiša. Hoće li to kiša? Mi baš volimo kišu. Nema je mnogo u Australiji. A ovde ako hoćete da prizovete kišu, napravite roštilj. Možemo ipak da skačemo. George baš dobro skače, ali ja sam najbolja. Pazi sad ovo. Tako se to radi. A sad ti, Kylie. U redu. Kenguri skaču vrlo visoko. Wow! Stigla je Rebeka Zeka. Zdravo, Rebeka. Ovo je naša drugarica Kylie. Zdravo, Kylie. Čega se tu igrate? Igramo se skakanja. Zeke su najbolji skakači. Gledajte sad. Bravo, Rebeka. Ali moja drugarica Kylie može bolje. Hajde, pokaži joj. Ne bih da se pravim važna. Ma skači. U redu. To je baš visoko. Kylie Kengurica najbolje skače. Stiže Pedro Pony. Zdravo svima. Ne. Zdravo, Pedro. Ovo je moja drugarica. Kylie Kengurica. Moja drugarica. Ona skače najviše na svetu. Ne može više od mene na mojoj super svemirskoj lopti. Pokaži mu, Kylie. Ali Pedro je baš lepo skočio. Ma skači. Vazi. Wow. Kylie Kengurica najbolje skače. I ja bih bolje skočio, samo sam sada malo umoran. Šta to bi? Pada kiša. Šta sam rekao? Čim počneš da roštiljaš, padne kiša. Treba svi da uđemo unutra. Šta? Zar da propustimo kišu? Gospodin Kengur ima veliki kišobran da sve zaštiti od kiše. Hrana je spremna. Ko je gladan? Ja! Peppa voli kukuruz. Svako voli kukuruz. Stala je kiša. Posle kiše sve je tako sveže i zeleno. I mokro. I blatnjavo. E, ovo se zove skakanje po blatnjavim baricama. Deluje zabavno. Ja umem najviše da skačem, ali Peppa je najbolja u skakanju po blatnjavim baricama.